Moramo da se trudimo, draga braćo i sestre, da uvek činimo dobra dela. Vera u Boga sa dobrim delima je recept za Carstvo nebesko. Svakodnevno se treba truditi, moliti se Bogu i uvek imati u vidu kada god odemo i krenemo zapravo u hram Božji na molitvu, da imamo u vidu zašto smo krenuli, zbog čega smo krenuli i radi čega smo krenuli. Molitva je ta koja će nas očuvati, a treba da bude prisutna uvek na našim ustama, da se molimo neprestano. Čak i Gospod Isus Hristos nam daje primer molitvi. Ako ne znamo ništa drugo, ako ne znamo kako i na koji način da se molimo, makar Oče naš svako od nas zna, to je jedna od najdelotvornijih molitvi, draga braćo i sestre. Molite se za sebe same, za svoje bližnje i sve one znane i neznane, pa čak i za neprijatelje. Ne odustajte od te molitve da se molimo i za neprijatelje svoje, jer Gospod na takav način, kroz molitvu koju mi upućujemo njemu, Gospod ih sažeže, Gospod ih umilostivljava, ispravlja na pravi put i ne daje im da čine zlo prema nama i našem narodu. Neka bi Gospod podario svako dobro vama i vašima na domu, draga braćo i sestre. Neka bi Sveti Jovan Krstitelj bio zaštitnik svima nama i putovođe u molitvi pred Gospodom. Srećan praznik vama i ocu Trajku kao starešenje ovoga hrama. Zahvalnost i domaćinima što su nas okupili oko ovog parčeta hleba ovde, da eto, po ko zna koji put i danas budemo ovde okupljeni i proslavljamo Svetog Jovana Krstitelja i njegovo usekovanje. Neka vas Bog blagoslovi, draga braćo i sestre, i svako dobro neka vam daruje.